Čekaj, fakat sam trebala dekolte obući. Nema, tebi pomoći. Čekaj, da mi pomozi. Da, baš smo vam se natandarili, gospođo. Vjerojatno sam neki danas tebi slago. Ja sam Maša i dobrodošla na Mešan da Bjuri, dobrodošla u drugu sezonu YouTube-asičnog šova. Znači, toliko sam jedva čekala da počnemo ovo to snimiti. Trenutno se nalazimo na Hreliću, zašto? Zato što sam morala svog gosta malo usositi i dati mu onak baš jedan triki izazov. A ti sva u zlatu na Hreliću, baš se gledam. Baš ono naočala, da sam ovaj još nešto stavit. Zlato ti curi iz naočala. Če da te ukradu? Gospodin Neven Ciganović. Nevene, dobar dan i dobrodošao u prvoj epizodu. Da, baš smo vam se natandarili, gospođo. Jel, pa da, pa kako. Šta je bilo? Pa kako bi vam uopće neko prišao kad imate taj kišobran? Kao prvo, to vam donosi nesreću. To vam nesreću donosi. Zato vam niti nema kupaca, kužite? Ima, ima. Ima? Evo ga, odmah imamo. A da, šeći, čuti, kako ti to razgovaraš? Zato sam ti zabrala za prvoj epizodu. Idemo Nevene dalje, ajde. Laj. Ja. Uglavnom, upravo sam te zbog ovog odabrala za prvu epizodu, jer onak želimo. Čekaj, jel moguće da ovo pa se zove? To je normalno, stara, ljudi su zapravo jako nervozni. Pa, a zakaj su nervozni, pa ja čak privlačim kupca, a ne da je ovo kak se zove, da sam se, kak je rekla, natrdačio tu. Natrdačio, da, da je tjeram kupca. Pa kupce im tjeram. Izazov je da ja tebi dam 100 kuna, i ti meni moraš naći kompletan outfit, znači tenisice, traperice, ne znam. Da, zihre sam pa došao na Hreliću ti traperice. Kaj ćeš mi onda, neku haljinu? Pa ne, pa neke moram naći ono nekakve gdje nema nigde. 100 kuniša dajemo, izvoli. Inače ja ti nosim jako veliki broj tenisica, odnosno cipela, 42. Tako da ćeš mi vjerojatno muške mora tražiti. Sad mi se naradi ovaj kak se zove vrati onoj babi i sve ovaj kak se zove, sve, ne, nego sve uzeo i da mora ono odsložiti, da je sve razbacao, kao pretražio sve, kužiš ovo. Ma kaj mi pretukli, daj molim te, babis i dedec. Kaj s kišobranima? Pa za 20, 30 kuna, ja mislim. Ali ove su 80, ne, 39 bodi. Gle, ovdje možeš staviti neki prst vire van. Ovdje ti prsti vire van. 40. Ajde. Ovo ćemo mini dati poslije, Nina, ovo je za tebe. Kaj su? Ma tak puno. Pa toliko kupim u Robertu. Pa da. Nove novce. Pa ovo su nove novce, to isto iz Roberta, a? Kaj ne, na šarv nemam niš dobit popusta. On ima samo 100 kuna, dala sam mu izazov, on ima 100 kuna i mora me kompletno obući za 100 kuna. Ako potrošimo sad sve novce, nećemo imati za dalje. Babic i dedec. A mora me obući za van, mora me zapravo za date. Pa za 30 kuna, ja mislim da možemo. 40! Ajmo 40. I onda ti još ostavljamo. Za 50 ne bom niš našao, jedino ono, mislim, jedino ako prvo se... Ajde. Može, e, ovo, pa savršeno. Ja to brzo, kod mene to... Tebi to jako ide. Da, ja brzo jako trošim novce. Da, pa vidim ja. Da, ne, ide, ide. Zeleno mi je bolje ovaj. Zeleno kako, da, pa bolje. Ćemo neku neutrenu. E, da, super iška. Evo ga sad, evo, imamo već dve stvari. I sad haljinu, da, glavno sad... Ali možemo ići dalje malo onda tražiti. Da. Ajde. Da, sad... Opa, kaj, iz koliko prodajete? E, iz koliko se prodaje na Hreliću? To volim čuti! To volim čuti! Moj prijatelj, iz koliko se prodaje na Hreliću? Čekaj, hoćeš ti to nositi ili ja? Ajde ti nosi. A, evo ga, ja ću nositi. Kažu, živa plastika. Žive, a, pa da, pa da se ušvicaju se u tome, pa je, pa znam, pa to je. To je, ono, to lepo zgleda na revi, ali kaj se ti ušvicaš u tom, to je problem, ono. Ti bi dao sve, pa, ja, a nemaš puno novaca. Ja se nikad ne cijenkam, to je najbolje. Mrzim se cijenkat. Ja to dobro, ovdje, ali sad se moraš cijenkat zato kaj nemaš para. Znači, ostalo ti je 40-50 kuna. To je problem, ono. Evo, gledaj ovdje više.
E, ne. Koju boju bi li si odredio neko? A gleda ovu? Ova mi se sviđa. A ova je super, ta žuta, ta mi se sviđa. Ja sam mislila da će se ti sprdat sa mnom, a ova fakat će biti cool. Ne, on. Dobra. Da. Ta mi je isto dobra. Ok, dimom se ja tu presvuku. Pa mogu ovdje ostati. Može ti tu. Ova mi je jako lijepa. Ova je cool. Ta mi je jako lijepa. Da, ova je cool. E, ta mi je super. Tako sam i tražila. Ok. Koliko je ta? A u ostalom po 50 kuna su. A u ostalom? U budžetu za... Dobro, jeftinije je, nije? Ja budu mi dali, da, jeftinije, ali kaj. A date nam ovo za 35 i onda nam još ostane 15 kuna za torbicu. Ne, 35. A za 40? Za 40, da. Dobro. I onda ti 10 kuna ostaje. Izazov, gledaj. Jel dobro sada? Da, je. Esi sad zadan? Jesam, a kaj ja? Kaj mora biti zadovoljna? Ne, ja mi druge. Gdje onda žena? 3 kune. Da, dobra je ta torba. Hmm? Da, okej mi je ta torba. Da, ne, dobra mi je, da. Odlična. Da, to je evo to. Ga. Dobro si ti to gledala. A koja je najpoznatija? Ovo mi sad guž, viš priku sam ti mogu kupiti. Gle, ovako moja šupu ti ima. Kaj tu kupuje? Pa vjerojatno je tu kupila, tako izgledaju. E, koji su najpoznatiji hrvatskog celebrity oblačio? Najpoznatije? Pa ne znam, pa sa svima sam... Pa sa svima sam radio. S kim? Pa s Majom Šupus. Dođi, Maja! Sa Ninom Badi. Obećaj mi da smo život i ja. Sa Ivanom Banfić, Varkom Pokos. I tko ti je bio onak nepodnošljiv i rekao si više nikad neću radit s njim? Pa niko nije bio nepodnošljiv, mislim, u svakoj suradnji sam ja najnepodnošljiviji. Aha. To je problem, ono. Ali ti si baš onak često full iskren, ali baš onak, pa nema zadrške. Pa ne, pa kaj, pa najbolje biti iskren pa da ljudi znaju na čemu si. Uzmijem to, kaj sad, da ja sad tu neke pazim kaj bum ja za nekog rekao ili ne. Mislim, ja i svaki put kad nekog ono spljujem ili bilo kaj, ja nemam nikad ovaj kakvi problem tog istog pogledati u oči. E pa to je najbitnije, kužiš, da. Ono, ne ovi koji su jako hrabri iza tipkovnica, neće ti ništa reći. To su drugi, onda kad ih vide, onda im mir izriti. Znači svaki gost, koliko sam ja sa tebe kao usosila da moraš odraditi neki izazov, ja dajem svakom gostu priliku da meni nešto, da meni da nekakav izazov, tako da pusti mašte na volju. I smisli neki izazov za mene. Čekaj, evo, ono, pošto sam ja imao 100 kuna, ono nije baš bio neki izazov. Ajde, sad ću tebi... Mali budžet je bio. Da, sad ti bi mogla na nekom štandu nešto prodavat i recimo zaradit. Ajde, 20 kuna. A? 20 kuna? To je problem, ono. Gledaj i uči kako se prodaje sada. Ajde. Dečko, bok! Kaj tražiš? Hoćeš doći tu malo pogledat? Gledaj kaj ima. Jel voliš ljigavce? Jel jesu ovo ljigavce? Ljigavce, da. Gadiš se? Mada, a skviši? Gadiš se ljigavaca? Voliš skvišije? Ne, a kaj voliš? Dobar dan! Bok, čao dečki! Čao! Haj! Hoćete pogledat malo naočale kod nas? Gledaj kako su super. Diesel! Isprobajte! Za super cijenu ću ti dati. Si vidjela? Zakaj ne? Pa daj se pogledaj malo. Vidi kako su super. Fak. Znači, kako ću ja išta u životu prodati? Ne, daj si pogledaj malo, skvišija. Čekaj, fakat sam trebala dekolte obući. Evo sad ću ja dečkima, gledaj sad dečke. Dečko vozi bicikl, znači treba mu naočale. Bog dečki. Kak ste? Kaj tražite? Hoćete se pogledati, gledaj kakve naočale super imamo. Ma ne, kakve gitare imaju, sigurno... A gitare, vi ste rocker, znači vidim da voliš gitaru, gledaj. Oni te ni ne gledaju. Zakaj mene muškarci ignoriraju? Znači, doslovno te ni ne gledaju. Zakaj se to događa? Ali imaš taj jedan, robi ti reci. Zakaj mene muškarci ignoriraju? Još nima. Dajte vi odite negdje. Cigi, hoćeš mi pomoć? Pa, ajde, se, molim te, dođu s ove strane, tebi pomoći. Nema tebi pomoći. Nećeš me poslušat moje savjete da se trebaš malo raskopčat, pokazat tu raskoš. E, ali kaj nije da to dečima kao, dobar dan.
Izvolite, hoćete pogledat malo nešto kod nas. Gledamo lijepog nakita, marama. Ili da kupite djetetu unuci nešto. Pa jo, pa kaj tak mlada gospođa pa da ima unuke? Pa kaj tebi pomozi? Cigi, da mi pomozi, ovo si odloži tu kod moje. Bog, dobar dan. Kaj vam se sviđa? Ha? Kaj vam se sviđa? Ajde, dajte. Pokažite mi pa ćemo se dogovoriti. Narukvice. A ja znam kaj će tebe zanimati, gle ove skviši. To je sad kuliljigac, znam ja, imam ja nečake doma. I znam da obožavaju to. A sunčane naočale ti treba. Naočale su gore, sada gledaj. Bebo. Bebo, gledaj sada. Gledaj ovaj ples. Kako se prodaje? Daj mi neki savjet. Evo, on će ti neke kupiti. Kaj, bok. Kaj traži? Koliko je stolica? Stolica koliko je? Stolicu on hoće kupiti. Za 25 ona. A? Ajde, toliko ajde, tebe i zaraditi, molim se, dođi. A? Ej, a čak je tvrda stolica, nije meka. Cigi, ja sam znači najgora u ovom. Dao si mi fakat težak zadatak. Bog, dobar dan. Izvolite, ćete se pogledat, kaj te tražite? A ja je iritantna. Dobar dan. Dobar dan, ćete dobar dan. Se pogledat, kaj tražite? Squishy. Squishy. Diesel. Da, baš tražim squishy. Došla sam na Hrelju. Ajde, pomozi mi malo, ne vem, sad ću. Evo, dečki, dečki će sigurno nešto tu kupiti. Da, ajde, nešto, nešto. Daj se pogledajte, please. Pogledajte. I dobila sam neki izazov. Ima izazov, mora nešto prodati. Moram ajde, prodat daj neke... nešto, please. Da. Evo, ajmo nešto. Narukvicu kupi, jel ti to dragi dečko, brat, ko? A, hoćete uzeti? Hoću, uzet ću. Super. Uspjela je. Uspjela se nešto prodati. Za 10, jesam. 10 kuna, još mi 10. Nekog te pokazala, pa ne, ne moguće. Rekao mi da se moram kao moraš dekote, moraš naravno ne, na šan se treba ići. Ma super, evo, uspjela je. Bravo! Evo. Ok, ajmo sad isprobat kaj si mi dao, čekaj da se okrenu. Čekaj, prestavaš, evo, kužiš. Pa se bože, znači sad ću se skrivat mogu. Čekaj me. Vidim da će ti biti ovo. Nevene. Ma mislim, kaj da ti kažem. Nevene. Mislim. Lijepa, i torbu molim. Daj, to, čekaj, to, torbica ti je tu. Mislim, ovo je hit. Ovo je za špicu subotom. Pa evo, našli smo ovaj obukli za... to je klasična ono subotja špica ovaj obleka. Znači lagane prozračna, ali na malo više prozračna, pošto vidite ovaj, ovaj seksi donji veš koji nosi. Kad nije seksi, neće se nikad dečka naći. Cijeni me od 1 do 5. Ne sad trenutno, nego... Od 1 do 5? Da. Daj pusti još malo. Mislim, cipele nisu baš za ovakav teren, ali, ali se ona odlično snalazi na ovakvom kamenjaru. Dva broja manje. I odlično izgleda na ovom kamenjaru, moram priznati, kao da si odavdje i potekla. Ne, zaista s ovim štiklama i ovim prsti, 6 maš. 6. Od 1 do 5? Da. Ajmo, brzo! 7. Ma daj! Ne, mislim, posebno mi se sviđa moment gaćama. Prošli bi te ko plitak potok bi te prošli. Kukaj? Ko plitak potok. Ko plitak potok. Da, tako bi te prošli. Ko playboy bi te poderala. Možeš ufurati u grad za špicu, šetju, možeš ići... Revije sam, možeš ići na, da, možeš ići na neke modne revije, da. Možeš ići na svadbu nekome, krstitke... Da, fakat je, ovaj, sastanke. Da, dobro, ne sprovodi jedino. Tako možeš meni ne sprovodi. Može, da, fakat kužiš. Tebi niko neće doći u crnom na sprovod. Da, tak da ono, evo... To bi bilo gre. To bi bilo grej. Stavljam, evo ga. Idemo pitat ljude. Sad ćemo pitati ljude, ali su ono odlično izgledaju. Gospod, imam pitanje. Koliko bi cijenili moj izgled, obukla sam se ovdje sad na Hreliću, Neven mi je odabrao cijeli styling. Od 1 do 5, kako vam se... Samo ocjenu od 1 do 5. Od 1 do 5. 5. 10, evo znači, dobila si 10 od gospodića. Bok. Oprosti. Evo, prosti. E, daj reci, koliko bi od 1 do 10, kak ti izgleda? Kak od 1 do 5 obukla? Styling, ali ti se sviđa? Ja tu sam ju sredio. 4. Kaj ti se ne sviđa?
Čekaj, jel styling ili... Ili ti je, malo ti je prezakopčeno, ne? To, jel da? Zakopčeno ću dekolte. Ali prozirno je, prozirno, ej. Četiri. Vidiš, a? Eto, muška kad ocjenjuje. Kak se tebi sviđa od 1 do 5? 2, ne sviđa ti se. To, pa to. Pa kaj iskusni za frajer zna, pa da, to je to. Evo ove dve gošte. Hvala. Da. Tu styling... Od 1 do 5. Od 1 do 5 ocjenu. Za ovo? Cijelokupni. Ne za ovo mjesto, inače styling da može su... Općenito. Općenito. 3. 3, a? Pa niste baš nešto. Blagonakloni. Znači, sad je neka srednja ocena 4,5. Znači, od 1 do 5 ocjenu. Kako me ubukao? Od 1 do 5. Da. Cijelog stylinga. Cijelog. Da. Da. Iskreno. A, izbacila bi samo ovo tu gore. Ja osam. Koje? Ove? Ove? Da, ja osam. Dobro. Inače, petica za proljeće. Super. Petica? Da. Bravo, ma super, bravo, to, hvala, to. To volim čuti. Dobro. Znači, styling od 1 do 5, on me obukao ovdje na Hreliću. 5. Hvala. Je li dobro? Je, super, super, da okrenit ću još malo. Super, super. Da. Noti, noti! Odmah si znao ko se kuži u modi. Ja mislim da si dobio peticu ukupno. Kaj vi? Petica? Evo, ove čekaj. Dobro je, dobro si prošao, ja sam zadovoljna. Da, prosjek je pet. Sad je vrijeme, ljudi moji, za jedan cugazov. Sjeli smo jedan fini restoran. Evo borba. Gledajte, snimi to molim te, majca borba. Borba i Ken. Ode mi borba. Vrijeme za cugazov. Znači, radi se o tome da ćeš u sebi pročitati pitanje. Ako ga želiš odgovoriti i pročitati, ne cugaš. Ako ga ne želiš pročitati, onda moraš cugati, ali daćeš samo odgovor. Biće ti jasno kad krenemo, ti sad kreni. Okej. Okay. Ok, kada si zadnji put nekome lagao i o čemu se radilo? Ja tako često lažem da ja se sad svaka ne mogu sjetiti kad sam zadnji put. Vjerojatno sam neki dan s tebi slago. Ono, ne. Hajde, daj. Opet ne mogu sjetiti kaj. Hajde, daj mi reci. Ono. Evo, znaš kaj, ali ovo se desilo slučajno da sam slago. Danas. Sari, da, dobro. Slago sam slučajno. Prevario. Rekao sam ono ženski, kad smo kupili ogrlicu za 7 kuna, dao sam je 6, ostala mi je kuna. Nisam potrošio 100 kuna. Prevaril sam ju. Aha, ostala još jedna kuna. Ostala još jedna kuna. To smo mogli za tu kunu nešto uzeti. Opa, to je luk. Ja bez luka. Kaj? Ma samo vi dajte luka. Neko si pojš. Pa da, ja da baš ne jedem. Iako kažu da se od njega fuka, ali mogu i bez njega. Tak da, ono. Pitanje je, otkri nam svoju neispunjenu želju. Neispunjena želja, ima ih puno, ali jedna mi je od njih da želim pokrenuti svoj kao merchandise. Znači imati nekakvu svoju, svoj brand. Mislim, ne brand, nego imam svoj brand kao Mesh & The Beauty, nego neki svoj proizvod želim imati. Okay. Aha, najveća ludost koju sam napravio zbog svoje simpatije. Pa ovak, kad sam bio ono, prekinuo jednu vezu, onda sam bio jako patio. Dugogodišnja veza? Pa da, nije bila dugogodišnja, za par mjeseci. Očekujući da će mi se ta osoba vratiti. Ništa, ja sam iznajmio sam studio. Snimio sam pjesmu, angažirao sam sve svoje prijatelje koje je ta osoba upoznala. Ovaj kad je napravili smo spot, smo snimili i ja znam da će pošto ta osoba nije bila iz Hrvatske, poslao sam toj osobi na Valentinovo. Oh. I osoba se nikad nije javila. Sin! Da! Ajoj! Ne, nikad! Ne, nikad ništa nije na to odgovorio. A to je baš odgovorio. Lijepa gesta. Poslije smo se čuli, mislim, ono, nikad nisam čuo da je neko za nekog nešto tak napravio. To je baš ono, lijepo. Evo, to je bila najveća ludost. Ja ću pročitati ovo pitanje, jesi lika nešto ukrala? Što? Nisam nikad u životu ništa ukrala.
metra? Nikad, ne, baš nikad. Ni slučajno. Ni ideju ničiju. Ne, vidiš. Pa nisam, ali mislim, dobro, znaš, ako tih YouTube videa, ono, svi kopiramo jedne druge sad u nekakvim izazovima, tak da, evo, ovaj cugazov je ukraden od Jimmy Kimmela. Dobro, ali da si sad, ali ono, da si nešto ono, fizički ukraden? Ne, ne, nisam, nisam. Nisi? Nisam, nisam. Mmm, dobro. Jesi li ikad imao problema sa zakonom? Mhm. Osim imao ikad problema sa zakonom. Pa ono, je li te policija kad uhvatila da se radio nešto vani pa te zapisala? Ne, nisam apsolutno nikad imao problema sa zakonom. Jedno imam problema sa obično sa vani sa carinskom policijom, ovaj, na pasport kontroli, jer me nikad ne prepoznaju, svaki put drugačije izgledam, ne izgledam tako izgledam kao sa šupom. Ja pročitat ću, isto nećemo niš pit. Nećemo niš pit, kad tako su ti blaga pitanja. Da, užasno su ti blaga pitanja. Neću mi otići odavde dok ne pojedi. Znači, jesi li ikad? Ne, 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 sam da to ne. Evo, evo. Šta? Aha, da, što ne jedemo. Jesi ikad preuzela tuđe zasluge? Pa ja mislim da mi se to sigurno dogodilo na poslu. Kad je, ne znam, šef počeo hvaliti mene, ne znam, za nešto, pa sam ja samo kimala ga onako hvala ti, ono, da. Znaš, ono, vjerojatno smo zajedno na tom radili, ali on je više kao malo potegnuo, ali ja sam kao hvala. Da, jer kao kad te šef hvali, onak želiš ispast dobra pred njim. Živio ti meni. Živio. Živio. Na hrelu ću da ima teretanu. Kad ideš u teretanu sad to malo? Da. Da ove čevape skinemo. Da, da. Dobro smo se, fino smo se ovoga napapali. Obavili smo sve zadatke, jel ti bilo lijepo? Bilo je odlično, super, baš sam se zabavio. Ono, mogu ti reći da ovaj... Ja, nisam u srednjoj škole bio na Hreliću, zato da mi je ovo tek savršeno iskustvo. Ja nikad u životu nisam bila na Hreliću, tako da i meni je ovo novo iskustvo. Hvala ti što si bio ovdje, nadam se da ćeš mi ponovo doći u show. Ja, može. S nekim da, novim idejama, može, novim tračevima. Možemo ići šopingirati opet sad negdje drugi. Ja. Nevezano, može. Ekipa, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkate, napišite komentare, subscribe-ate se i ništa, za kraj vas pozdravljamo. I kažemo pusa, pusa! Pusa, kisi, kisi! Kisi, kisi!